Dobro večer, počinju u aktuelnosti. Ja sam Jelena Radulović. 17. je dan rata u Ukrajini, o današnjim dešavanjima, ali i o biolaboratorijama, trgovinim organima, sličnosti balkanskog i ukrajinskog scenarija večera sa gostima. Dragoslav Bokan, reditelj, dobro večer. Pomaže Bog. Bog vam pomogao. Nikola Šinović, bivši premijer Srbije, dobro večer. I Branko Lukić, advokat, dobro večer. Dobro večer. Počet ćemo od današnjih dešavanja ukratko, da sada sve ne analiziramo. Nemački kancelar Olaf Scholz i francuski predsjednik Emmanuel Macron telefonski su razgovarali, čini mi se, 75 minuta sa Vladimirom Putinom i to je nekako, da kažemo, možda pomak napred, ali možda i ne. Kako vi ocenjujete te razgovore? Pa treba znati prvo ko je Scholz, jeli? Znamo da je njegov deda bio SS oficir koji se borio baš u Ukrajini, baš u Donjeckoj republici. I naravno da je njemu smešno kada pominje Putin naciste u Ukrajini. On ne želi o tome da se priča, jer može da se otkrije i ovo o porodici iz koje on potiče. Tako da mislim, kao i svugde, međunarodni odnosi su uvek prljavi i njima vlada sila, a ne pravo. I kada se to prihvati i od toga se krene, mnogo je lakše razumeti šta se dešava na međunarodnom planu. Jasno je da Amerika ono što ne dozvoljava Rusiji je sama toliko puta uradila, ali sebi daje danas za pravo da nekome drži slovo. Ako govorimo o zemljama, Evropska unija je dosta aktivan, čini nam se predsjednik Francuske u tim reći ćemo oficijalno naporima da se postane mir. Prvo, nema gospođe Merkel, nastaje vakum i naravno sada Macron pokušava da to ispuni. Ja mislim da je Francuska i Evropa uopšte u ovome duboko po strani šta god oni pričali. Amerika diktira i upravlja njima već godinama, pa onda i sada. Jedino što mogu da kažem za ove razgovore, uvek je dobro da se razgovara. Ako ništa drugo, pozicije izađu na videlo i onda znaju oni koji učesnici, znaju o čemu se radi. Ja se nadam da će kroz te razgovore polako sazrevati mirovna ideja koja treba da zaustavi ove rate. S druge strane, Moskva i Kijev nastavljaju razgovore putem videolinka i to smo čuli danas od potparola Kremlja. Očekuje li se neki pomak u tom smislu ili će sve biti samo na pregovorima? Pa mi ovdje imamo dve situacije, paralelne, ali različite. Jedna situacija je vojna specijalna operacija koju iznuđeno vodi Ruska federacija protiv povampirene petokolonaške, neonacističke, kako god hoćete nazovete, garniture koja je došla na čelo svog naroda, nažalost, pučem i podrškom onih koji su želi da od Ukrajine naprave antirusiju, a ne Ukrajinu. To je jedan segment. Ali imate paralelno sa tim rat. Da, postoji rat, ali rat se ne vodi tamo, na istoku Ukrajine ili u prostoru Novorusije. Rat se vodi na planetarnom nivou i taj rat je i duhovni, i ekonomski, i civilizacijski, i psihološki, i kakav god hoćete, i u svim tim segmentima rata vi imate gospodare rata. E sad, šta je tu problem? Problem je što kada dođe Macron ili Scholz, kada dođu da razgovaraju, to je kao da pošaljete butlera, nekog gazde, da razgovara u ime tog gazde. To ima smisla u toliko što... O čije ime one razgovaraju? Oni glume, to je kao teatar, taj politički teatar u kome oni imaju neko svoje mesto i dopušteno im je da oni kao govore u ime, ne znam, NATO, Evrope, borbe za mir, bla, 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 šta god već to bilo, ali oni, njihove ingerencije su ingerencije sluge. S tim što, naravno, Macron ima i razlog, pošto ima izbore ove godine, pa onda on ima dodatni razlog da brine o tome. Šta je tu problem? Problem je što kad bi se razgovarali sa Bidenom, to je isto problem. On je viši butler. On je butler na višem nivou, recimo šef tih konobara i poslužitelja, ali on nije onaj u čijim rukama je stvarna moć, onaj koji odlučuje. Za razliku od Rusa koji imaju čoveka koji odlučuje, koji razgovara u ime Ruske federacije, u ime ruskog naroda i u ime onog dela slobodnog sveta koji se sad polako uspostavlja i sa nadom gleda nove događaje. Znači, iznad Bidena je ono što
smo naučili da zovemo duboka država. To je jedna od najvećih koristi 21. vekovnog političkog rečnika. Smo počeli koristiti jednu jako važnu reč koja nam služi ne samo da objasni procese na planetarnom nivou u Americi, već i u čitavom svetu i u pojedinačno svim državama, postoje duboke države koje rade protiv interesa svog naroda i koje barataju političkim elitama, pa čak i finansijskim elitama. Znači, nije više to ono kao ranije da su finansijske elite rukovale političarima i upravljale njima. Ne, ovog puta imamo nekoga ko rukuje i finansijskim elitama i korporacijama i obaveštajnoj zajednici i medijima i političarima. I taj nevidljivi deo močvare, ili kako bi to Amerikanci rekli, on je ovde u igri, on donosi većinu onih odluka koji iznuđeno teraju Rusiju da odgovori. Znate, kao ping-pong, posle pinga mora pong. Posle jina mora jang. Tako da je to jedan složen fenomen u kome jako je važno da naši ljudi shvate, kao i kod nas, više nema lokalnih ratova, nema lokalnih događaja. Znači, kad grupa ljudi stane na autoput i priča o jadru, rađevini, ekologiji, to nema nikakve veze s tim. To je organizovano, isplanirano. Ne, to je svetski događaj. Kada grupa ljudi u Banja Luci počne da glumi nešto i da govori o tragediji jednog mladića i njegovog oca, koji naravno iz očaja i svoje roditeljske crnine nastupa nekako nastupa, ta zloupotreba svega toga, to smo imali priliku da vidimo 5. oktobra, pa nakon toga kad je otpor prerastao u kanvas i kad je kanvas počeo se širi svetom kao neko čudno psihološko oružje, mi smo tada dobili situaciju da shvatimo da ne postoje lokalni događaj, da ne postoje male stvari koje se tiču samo određene grupe ljudi, već je sve uvezano i umreženo. Nismo samo čuli dosta o dubokoj državi, već se sve glasnije priča i o tim biolaboratorijama, pa da pogledamo prilog, pa ćemo nastaviti razgovor. Novi biolaboratorije, находящиеся под контролем США. Причем, по странному совпадению, у российских и китайских границ. Конечно же, тут возникают вопросы. Нам говорят, что у наших границ функционируют мирные санэпидстанции, но они почему-то больше напоминают Форт Детрик в Мэриленде, где американцы десятилетиями работают в области военной биологии. Николай Патрушев, секретарь Совета безопасности России. Свои лаборатории, разбросанные по всему миру, американцы называют исследовательскими центрами по борьбе с опасными заболеваниями. Но вот что странно. Люди, которые живут рядом, наоборот, часто заболевают, причем болезнями, не характерными для определенной местности. Так было в Грузии, вокруг исследовательского центра общественного здравоохранения имени Лугара в пригороде Тбилиси, где еще при Михаиле Саакашвили начали работать медики из подразделения сухопутных войск США. Жители поселка Алексеевка периодически жаловались на плохое самочувствие. 3 года назад бывший министр безопасности страны даже обращался к Дональду Трампу. Игорь Георгадзе просил бывшего президента США расследовать эксперименты над людьми, которые американцы якобы проводили на территории центра. В прошлом году глава Национального центра по контролю за заболеваниями Минздрава Грузии назвал исследовательский центр «богатством страны». Амиран Гамкрилидзе сказал, что там хранятся патогены, которые могли бы стать опасным биологическим оружием в руках террористов. Биоматериалы собирали последние 70 лет. Амиран Гамкрилидзе, глава Национального центра по контролю за заболеваниями Минздрава Грузии. Это одна из мощнейших лабораторий в регионе, и она является частью безопасности страны с точки зрения биологической и медицинской защиты. Лаборатория может идентифицировать множество опасных вирусов и бактерий. В биобезопасности существует всего 4 уровня. Данная лаборатория удовлетворяет 3-й уровень, что означает, что там можно работать с самыми страшными патогенами. Доступ в лабораторию есть только у 5 человек. Так что мало кто знает, что на самом деле скрывается за стенами центра Лугара. Вопросы у России вызывает также деятельность американских лабораторий в Казахстане, Таджикистане и Узбекистане. Все они появились после развала СССР на базе советских институтов. Поначалу центры специализировались на разработке вакцины от тифа, чумы и холеры. Во время гонки вооружений появилась информация, что там испытывают биологическое и химическое оружие. Когда Советский Союз распался, США предложили помочь Москве ликвидировать запасы опасных веществ в бывших советских республиках. Была разработана целая программа совместного уменьшения угрозы. Ее инициаторы – американские сенаторы Сэм Нан и Ричард Лугар, чьим именем как раз и названа лаборатория в Грузии.
Заокеанские специалисты собирали штаммы в лабораториях и вывозили в западные исследовательские центры. Деятельность многих институтов до сих пор финансируется Пентагоном и НАТО. 3 года назад в Казахстане резко подскочила заболеваемость менингитом. Подозревали, что в лаборатории произошла утечка штамма. Похожие случаи были в Узбекистане. В Ташкенте, Андижане и Фергане фиксировали вспышки заболевания бруцеллезом. Это происходило почти сразу после открытия лабораторий, где специалисты из США изучали данную инфекцию. Появление коронавируса многие тоже связывают с утечкой из биолаборатории. ВОЗ исключила версию искусственного происхождения COVID-19. Экспертная группа списала все на летучих мышей, от которых коронавирус якобы попал к людям. Впрочем, пока американские лаборатории продолжают действовать по всему миру, не стоит расслабляться. Неизвестно, когда и где обнаружат очередной необычный вирус. Više 300 tih biolaboratorija širom sveta, a očekuje se da Rusija objavi novi spisak. Umeđu vremenu, Zelenski, i pored onog, da kažemo, indirektnog priznanja Viktorije Nuland da su te laboratorije ipak postojale, Zelenski tvrdi da nisu. Tako da, kako vi vidite sve to? Znate, Amerika kao globalna sila koja hoće da vlada kuglom, između ostalog iz tog vladanja ima disperziju onoga što nije lepo da bude u Americi, to se disperguje u svet. I to, nažalost, po pravilu kod onih kojih podržavaju. Pa se te laboratorije raspoređuju, ne samo laboratorije. Znači, Guantanamo je bio van teritorije Amerike, jer i sad je. Znači, zatvori za tretman iračkih, afganistanskih i drugih takozvanih pobunjenika su bili takođe van Sjedinjenih Država. Čak i u Bondstilu. Čak i u Bondstilu, koji u raznim državama. To je bio način da Amerika sprovede svoj način takozvane borbe protiv terorizma, a da ne, navodno, ne uprlja ruke na svom tlu, a ostalo kod svojih prijatelja. Prijatelji su tu da služe. Ali ako pričamo o tom biološkom superoružju ili kako već, u koje svrhe se to koristilo, to će verovatno se tek utvrditi, ali neka saznanja koje su dospela u ruskim medijima, a oni se pozivaju na određene dokumente, jeste da je između ostalog i to bilo, da se koristi u te svrhe. Onda se postavlja pitanje da li je to možda planirani genocid ili... Znate, nijedno oružje nije za dobro, a biološko oružje je još gore. Naravno, postoji međunarodni sporazum o zabrani upotrebe biološkog oružja, ali velika sila, očigledno, misli se to ne odnosi na nju, priprema se. Šta god da je u svetu, postoji ravnoteža nuklearnog oružja, kao najstarija pretnja. I moć Rusije da tom pretnjom anulira bilo kakav pokušaj Zapada da tako nešto upotrebi. A zašto su to smislili, samo oni treba da znaju i treba da odgovore. A zašto, možete vi da, gospodine Bakandar, nam kažete zašto imaju 300 laboratorija, šta se u njima radi biološki? Pa sigurno se ne prave licidarska srca i čokolada od lešnika, mislim, tako da. To je kao one bajke sa vešticom. Veštica vrlo simpatično izgleda. I deca često ulaze u njenu kuću od čokolade. I vrlo im se dopadne u prvoj fazi, u prvom činu im se vrlo dopadne i ona i njena ljubaznost, gostoljubivost i ceo taj meni koji imaju na raspolaganju, sve dok ih ona ne pokuša da ih ne ugura u peć. A čokolada služi da bi se oni ugojili, da bi nakon toga bili ukusniji za pojesti. Taj isti arhetip, kada ga prebacite u politiku, on postoji. I sad neko ko bi rekao da ja preterujem u tome, on, ne znam kako bi on mogao da mi objasni Hirošimu i Nagasaki. Znači, ako bi atomska bomba bila bačena na pusti deo Japana, imala bi isti efekat razorni i imala bi istu pokaznu ideju kao i ovo, nažalost, to je plaćeno sa skoro 250.000 ljudi. 1, 2, 3, 12, 160, 250, 2 i 3, 250.000 ljudi. I to nije genocid. Bačeno rukom ratnih zločinaca, te dve bombe koje su trebala i treća, srećom nije, bačene su i ti ljudi su dobili ordenje.
od strane te iste vlade koja je nakon toga pravila katastrofu gde god hoćete i s koje god strane gledate. Hoćete da gledate Koreju, Vijetnam, hoćete da gledate ove delove Azije, hoćete novija vremena, ranija vremena, hoćete recimo bitka za Faludžu koja se smatra velikom vojnom pobedom onog Mad Dog Matisa, onog čuvenog njihovog generala, koja je briljantna pobeda jer je sravnjena sa zemljom. To je onda briljantna pobeda. Ali to ne važi. Znači, ta ideja da postoje neki robovlasnici, neka nadrasa, koji ne smete da kažete ni kada otvoreno ubijaju, kada stoje iza genocida, a da svi ostali moraju da odgovaraju za šamar, moraju da odgovaraju za ružnu reč, moraju da odgovaraju za svoj pokušaj. Za svoj stav. Čak i da kažu, pa ljudi, vidite, zločin se desio, to je to carevo novo delo u kome svi glume ta pravila, naravno pod prisilom, ali najsmešniji su oni intelektualci koji se ponašaju kao da su to stvarno pravila, kao da je to neka realna demokratija, humanost, liberalizam, borba za ljudska prava. Oni su meni najjeziviji i čak i više razumem one koji rade za pare, jer oni pripadaju zlu, nego one koji iz naivnosti, iz gluposti, iz potrebe da dobiju aplauze svoje akademske zajednice, oni ponavljaju tu priču ludačku i rade direktno protiv interesa svog naroda i svoje države. Evo sad ćemo da čujemo samo i Mariju Zaharovu koja govori o tom planiranom masovnom uništavanju bioloških i hemijskih oružja, pa ćemo nastaviti priču o tom. Da. Мы помним, сколько лет и с какой результативностью кровавой они искали различные типы вооружений, химических, биологических, бактериологических и так далее по всему миру. На самом деле оккупируя и убивая людей. Не там, оказывается, искали. Мы за вас нашли. Ваши разработки, ваши биологические материалы, которые разрабатывались в том числе с военными целями, в первую очередь, оказывается, на Украине. Что же вы там делали? Это же другой материк. Это же не имеет с вами границ. Там же нету ваших баз. Что же делали тогда под прикрытиями научных разработок? Там в том числе ваши специалисты, которые регулярно давали указания украинской стороне, как и с какой целью вести соответствующие наработки. Захарова подчеркнула вопрос о том, уничтожены ли биоматериалы на Украине с особо опасными патогенами и не попали ли они в руки экстремистов и националистов, остается открытым. Gospodin Lukić, onda se postavlja pitanje da li pravno, na primjer, Kina i neke druge zemlje imaju pravo da traže, da osnuju u stvari tu nezavisnu komisiju koja bi ispitala postojanje tih biolaboratorija, na primjer, na prostoru Ukrajine. Sećamo se da se nešto slično radilo u Wuhanu u proteklom periodu. Naravno da Kina i bilo koja država ima pravo da postavi pitanje i da se ispita rad vezan za biološko oružje i pošto je to isto zabranjeno međunarodnim konvencijama. Dakle, svaki rad na tome polju je zabranjen međunarodnim konvencijama, ali kao što je gospodin Bokan rekao, za velikog cara pravila ne važe. I Amerikanci se tako ponašaju. Njima uopšte nije jasno kako neko može da postavi to pitanje, što je posledica dugogodišnjeg jednopolarnog sveta u kojem smo živjeli do pre neku godinu. Naravno da imperija koja sada je u silaznoj fazi ne želi da prihvati novu stvarnost i ne želi da prihvati odgovornost. Oni negiraju bilo kakvo pravo da neko postavi to pitanje, a naravno da im ne pada na pamet da bi možda sutra trebali da odgovaraju za nešto tako. Dakle, pravni okvir da se traži, da se ispita zabranjeni rad, naravno da postoji. Koliko će međunarodna zajednica biti snažna, koliko će u stvari... Koliko će zainteresovan, evo čuli smo da je Evropska unija tako olako i nekako brzo, čini mi se, odbacila uopšte te tvrdnje, ignorisaći potpuno i dokumenta koje su, bar u tom smislu da se otvori istraga, ako ništa drugo. Ja uvek uživam kada slušam gospodina Bokana. On nam je objasnio vrlo slikovito za konobare i batlere. Dakle,
Naravno, a znači, bar tog Butlera da su, u tom smislu, da nismo imali tako nešto. Evropa stvarno nema nikakvu snagu. Naravno da rade ono što im se kaže, naravno da samo ispunjavaju naloge. I njihov zadatak je da prave buku od koje se neće čuti prava tema. Prave buku koja ne dozvoljava da se postave pitanja. Prave buku od koje se ne čuju odgovori koji se traže. Dakle, ti konobari tom bukom u stvari rade svoj posao. Oni ne može stalno Amerika da bude izložena. Mora neko da bude isturen ispred te Amerike i da se pokaže kako je to međunarodna zajednica. Oni NATO pakt zadnjih 20 godina zovu međunarodna zajednica. Njih ne interesuje šta misli Indija, šta misli Kina, šta misli 9/10 stanovništva ove planete. Njih samo interesuje tih 330 miliona Amerikanaca i 440-50 miliona ljudi koji žive u evropskoj zajednici. I to je međunarodna zajednica. Dakle, oni se pitaju i oni odgovaraju. Sve drugi što pitaju... Oni do 7 milijardi. Oni do 7 milijardi. Tu oni nemaju pravo glasa. Barem tako je taj unipolarni... Nemaju pravo ni na život. Tako je taj unipolarni svet funkcionisao doskoro. E sad, ono što se takođe postavlja kao pitanje, sećate se kad je Kušnera pitao novinar o trgovini organima na Kosovu, kada je on odgovorio da... ne zna šta, o čemu se... Da, cinično je. On je bio uključen direktno u to. Da se obrati psihijatru, mu je rekao. E sada imamo nešto slično, bar po nekim saznanjima i nekim videosnimcima koje mi večeras nećemo pustiti, jer su jako uznemirujući. Slično su dešavanja i u Ukrajini. Čini nam se da se taj nekako scenario samo preslikava iz jedne države u drugu. Sad ćemo pogledati nešto drugo. To je snimak podruma gde su mučili ljude pre nego što su ih ubijali, a pričat ćemo svakako i o trgovini organima. Сейчас мы спускаемся в подвал, где была, скажем так, импровизированная пыточная камера, где накануне мы забрали замученного мирного жителя. Вот на полу следы крови. Ну, судя по состоянию тела, он был убит буквально вот накануне отступления. Был застрелен выстрелом в голову. Зайди. Još jednom napominjem da postoje jako uznemirujući snimci koje naravno nećemo pustiti, ali svakako su dostupni, ja mislim, i već na određenim portalima. Znači, niko ne pokušava neosnovno nekog da sudi, ali očigledne su neke činjenice koje ukazuju na to, pa smo imali prepisku koju je objavio Glas Rusije između Sergeja Vlasenka, inače bivšeg advokata Julije Timošenko i nemačkog hirurga Olge Weber, komandanta bataljona Donbas i tako dalje, gde se nalaze ti dokazi o trgovini ljudskim organima u Ukrajini. Pa ne, ovde postoji nešto što objašnjava čitavu situaciju i treba toga da se podsjetimo. Ti neonacisti ukrajinski, koje bih ja pre nazvao satanistima, ali pošto je to teška reč za sekularni sluh, oni ne mogu da podnesu to da se govori o antihristu ili satanizmu, onda ajde, koristimo najtežu reč, nacizam, ne zbog ideologije, nego zbog brutalnosti. U samom nacizmu postoji samo jedan pravi trenutak ekstremnog ponašanja sličnog Ukrajincima u ovoj varijanti, a to je ono kada je posle atentata von Stauffenberga na Hitlera. Nakon toga su njihovi preki sudovi i osvetnici iz redova nacističke partije su krenuli da na neki potpuno poseban način govore na tim suđenjima, da vrište, da urlaju, da sikću. To nikada u istoriji čovečanstva nije zabeleženo takav način ponašanja. E, taj ton, ta retorika, ta stilistika, taj politički metod se preselio u Ukrajinu.
Mi stalno, kako da se čudimo mučenjima u podrumu kada mi gledamo ljude mrtvi hladni, kada Vitali Kličko, koji je jedan pravoslavljeni bokser, govori mrtav hladni, šestoricu smo upravo ubili na putu, ovaj govori ubićemo, spalit ćemo, sahranit ćemo smrt predsjedniku suprotne države. Ali vi slušate možda da li na ruskoj strani ima takvi komentara? Znači, ne mogu te oni koji su optuženi za agresiju, za rat, za zločine, oni imaju više žrtava nego što je stradalo civila u Ukrajini. Koliko oni paze na to da ovo ne bude rat, nego da bude stvarna operacija u funkciji izbjegavanja mučenja. Vi kao kada specijalna policija upada u privatni zatvor neki gde muče ljude, ta specijalna policija mora da koristi i oružje, mora da koristi sve moguće argumente sile, ali ne zla, već sile, da bi spasili ljude od zla, jer se Ukrajina pretvara u kombinaciju biološke laboratorije, neonacističke kasarne. Nije slučajno zašto su se hrvatske ustaše tako vezale za Ukrajinu i u Drugom svjetskom ratu, kad je Pavelić obožavao Banderu i uzvratno su se voleli, ali i u ovom ratu, gde je praktično najveća grupa ljudi koja je tamo otišla, pod komandom onog nesrećnog Denisa Šelera, koji je bio od Bad Blue Boysa navijača pa do učesnika rata, on je njih poveo tamo jer oni su krenuli da ih doučavaju klanju, ne da ih uče vojnim veštinama. Znači, samo da kažem to, izvini, samo ta brutalnost nezabeležena je vezana za histeriju, zabrane ruskim sportistima da postoje, zabrana ruskoj zastavice, ruskoj zastavice, ali mi moramo ne da pretrčimo preko toga, ne samo da pretrčimo preko toga, jer tu kad se brzo kaže, to bude kao Hiroshima, Nagasaki, bla, bla, bla. Stani polako da vidimo te hrpe leševa i da vidimo tu histeriju. Pazite, kada najveća operska pevačica sveta, Ana Netrebko, kada ju ukinu mogućnost da peva operske arije ne ruski kompozitora, ne kompozitora koji imaju bilo kakve veze sa rusko-ukrajinskim odnosima ili čak sa ruskom vojskom. Ali hoći samo da želim još malo da pričamo o trgovini organima, to je vezano za to. Ta brutalnost neviđena u istoriji, mi svakog dana slušamo i gledamo. Pored te brutalnosti, to je i dosta unosan biznis, ako možemo tako da kažemo, u svetu i to, nažalost, i žuta kuća na Kosovu je... Znate kako... Samo bih htio da dodam prvo na onu prethodnu priču o ovom biološkom oružju, da ne zaboravimo, Irak je napadnut samo zbog sumnje da posjeduje to oružje i da posjeduje takve laboratorije. Irak je sravljen, zapaljen, milioni izbjeglica, Saddam Hussein je obešen. U traženju, u samo sumnji da negde postoji laboratorija... Milion civila. Da, da, znači, to je ta ista država, čije su to laboratorije, za koje gospođa Nulan kaže jeste, pa šta? Možda nije planirala baš to da kaže, ali na kraju rekla je. Izašlo je, izbilo je na videlo, a onda oni niži, oni kažu ne, to ne postoji. I tako će govoriti nadalje. Ali ovo sad kad dođemo na putu, dok dođemo do organa, treba podsjetiti, treba vratiti slike, televizijske slike, sa Majdana i sa pobune na Majdanu. Koja je to koreografija? Koji su to ljudi? Znači, koji su to ljudi koji su, da tako kažem, nosili bitku na Majdanu? Da vidimo, znači, to kad kažemo, oni su podržavali Banderu kao nekakvog, znaš, kod nas kad kažete Bandera, zvuči nedovoljno ubedljivo, ali oni su, kao kad bi mi rekli ovde, ne znam, nekog Ljotića ili tako nešto iz čiste fašističke organizacije, mnogo više nego Ljotić, ovaj imao mnogo velike formacije. Ne može se porediti, ali naravno. Znači, ne može se porediti. Samo s Pavelićem. S Pavelićem, naravno. E, on imao masovne formacije, ratovao, pobio Poljaka, više nego... 60.000. Ti isti Poljaci, čitavo vreme ćute. Jer to nije tema za razgovor. Zato što će ta struktura biti upotrebljena kao pešadija na putu napredovanja NATO-a. Kao što je kod nas OVK upotrebljen kao pešadija na putu napredovanja NATO-a. A onda kad se to raširi, onda to, nažalost, ima sve elemente zla, uključujući i trgovinu organima. A evo, umeđu vremenu, Zelenski koju poruku šalje, da čujemo. On kaže da ne razmišlja još o primjeru. To ne glume. Pozdravljam перемогу українські народи. Розпочну зі слів підтримки, які я чую від наших партнерів, від наших друзів. Дуже важливих слів. Слів підтримки, підкріплених конкретними кроками. Щодня і щоночі я розмовляю з лідерами
багатьох держав з лідерами бізнес-спільнот. Протягом усіх днів війни майже немає такої години, щоб Україна не чула, яку допомогу отримує. Вночі знов говорив про це з президентом Байденом. Я вдячний йому за рішучість, за підготовку ще нових рішень для українців та для європейців, ще нових санкцій проти агресії. А перед тим говорив з американськими конгресменами, сенаторами, більше 200 людей, дуже щирі, максимально зацікавлені в тому, щоб реально нам допомогти. Конкретні розмови, які примножують нашу впевненість. Бо на чиєму боці світ, той ніколи не впаде у темряві. Світ має силу, щоб закрити наше небо для російських ракет, для російських бойових літаків, гвинтокрилів. Якщо хтось все ще сумнівається, то Україні потрібні літаки. Насправді це просто, коли маєш волю, щоб зробити небо безпечним. Небо України, небо Європи. Говорив з прем'єр-міністром Австралії. І я вдячний австралійцям за моральну позицію по відношенню до російського експорту. Не повинно бути жодного порту, в якому держава-терорист може заробляти гроші. Прем'єр-міністри Албанії, Болгарії, Ізраїлю. Підтримка для України. Надихаюча розмова з Ілоном Маском, з людиною, яка робить ракети для майбутнього, а не вбиває ракетами заради минулого. Ми говорили про те, як перемагати зараз, про те, як будемо працювати потім, після перемоги. Підтримка для України від глобального бізнесу, від лідерів найбільш передових компаній не менш важлива, ніж підтримка від провідних держав світу. Коли корпоративний світ з тобою і не боїться, ти маєш подвійний захист, потрійну зброю, ти маєш майбутнє. Українці, ми вже вибороли наше майбутнє, але ще боремось за наше сьогодні. Це дуже важливо. Воюємо за те, де пройде кордон між життям і рабством. І це не тільки наш вибір. Граждане Російської Федерації роблять точно такий же вибір прямо зараз. В ці дні, в ці часи, між життю і рабством, сьогодні, завтра, в ближайшу неділю. Це час, коли ще можна побідити зло без невосполнимих потерь, коли за позицію грозять увольненням або автозаком, а не гулагом, матеріальними потерями, а не розстрілом. Не упустіть цю можливість. Соціальні сети, друзі, знайомі і незнайомі, колеги і родственники вас повинні услышати. Ми, українці, ми хотим мира. Граждане Росії, для вас це боротьба не тільки за мир в Україні. Це боротьба і за вашу країну, за то лучшее, що в ній було, за свободу, яку ви бачили, за достаток, який ви чувствовали. Якщо ви промолчите зараз, то за вас потім будуть говорити тільки ваша бідність, а відповідати їй будуть тільки репресії. Не молчите. Заговорили російські військові, яких взяли у полон наші захисники. Сотні полонених. Серед них і пілоти літаків, які бомбили наші міста, наших мирних людей. Ми почули їхні свідчення. Ми побачили документи, мапи, плани не вчорашнього дня. Це не імпровізація. Це війна. Вони готували це вторгнення саме так, жорстоко, цинічно. Завідомо з порушенням правил війни. Тому Харків, тому Чернігів, тому Суми, тому Маріуполь і багато. Багато інших українських міст-героїв побачили чисте зло, звірство. Так було заплановано. Але це не вб'є нашу людяність, не вб'є нас. Попри все, ми поводимося з полоненими в рамках Женевської конвенції. Попри все, наші ракети у відповідь не падають на цивільні об'єкти Росії або Білорусі. Звідки на нашу територію щодня йдуть ракети, йдуть колони техніки, летить авіація? Проти мирних людей, проти мирних міст. Житомир, Коростень, Овруч, передмістя Києва, міста на півдні. Вони готуються бомбардувати Одесу. Одесу. Росіяни завжди приїжджали в Одесу, завжди відчували в Одесі тільки тепло, тільки щирість. А що тепер? Бомби проти Одеси,
Артилерія проти Одеси, ракети проти Одеси – це буде воєнний злочин. Це буде історичний злочин. Українці, ми боремось вже 11 днів за свободу, за нашу державу. Ми вистояли, ми вже розуміємо, як будемо відновлювати нашу країну. Ми вже формуємо спеціальні фонди для відбудови України. Їх вже 4. Фонд відновлення зруйнованого майна та інфраструктури України. Фонд відновлення та трансформації нашої економіки. Фонд обслуговування та погашення державного боргу. Фонд підтримки малого та середнього бізнесу. І ще багато програм для підтримки наших людей, героїв, які борються за нашу державу. І це тільки початок. Зараз ще потрібні сили, потрібна мудрість. Потрібна воля, потрібна перемога, потрібен мир. Мир, щоб зберегти Україну. Слава Україні! Nećemo puno komentarisati Zelenskog, sve jasno, vi ste imali prilike na raznim suđenjima da slušate slične priče koje nekada... koliko su realne, to je sada druga stvar. Imamo samo na Skype-u Dragana Stanojević, inače predsjednika pokreta Rodoljub i otadžbine dijaspore. Dobroveče, hvala što govorite za aktuelnosti. Evo, vi ste živjeli u Ukrajini, imamo li tamo našu dijasporu? Kakav je odnos, da kažemo, Ukrajinaca prema Srbima i kakve su informacije vaše sada u ovom trenutku? Dobroveče vašim gledalacima i gospodina u studiju ovaj put. Mnogo je da se prijatnije osjećati kada vidimo studiju dokaza nepotrebne. Ne mogu da to ne kažem. Što da vam kažem, situacija je naravno vrlo ozbiljna. Odnos prema Srbima je, kao što je bio i posle 2014. godine, izuzetno negativan. Imate spisak od nekoliko hiljada imena Srba koji su upisani kao neprijatelji. Naravno, ja sam još od 2014. godine u tom prvom spisku. Nažalost, ne možemo, pokušat ćemo nešto kasnije opet da se čujemo. Evo, gospodine Lukiću, ako se osvrnemo kratko, samo, mada stvarno mislim da nema potrebe... Ne, moramo da se osvrnemo. Ne može da bude najduži insert i sad kao, ajmo da se ne osvrnemo. Nije, otkud znate najduži, tek će biti... Pa dobro, od ovih slike najduži, pa ne možemo da se ne osvrnemo. Mislim, ovo je baš važno. I to sva trojica. Ne možemo da bude, jer sema koje cenzura... Ajde, onda samo da zbog... Evo, kažu, imamo... Onda ćemo kasnije da, naravno, svakako... Gospodin Stanović, tu ste, je, da... Ali mi vas ne čujemo. Odnos je takav, zamislite, kada su zabranili Srpsku nacionalnu zajednicu koja je bila jedinstvena u toj državi, oni su je zabranili po nalogu službe bezbednosti Ukrajine kao tobož prorusku, prokremljovsku i tako dalje. Ono što hoću da vam obratim pažnju, znači danas... Evo, tema da iskoristimo, imamo malo vremena do reklama, da se osvrnemo onda na gao. Ali kratko, da. Prvo da krenemo od kraja. Slava Ukrajini. To je kao Sieg Heil. To je kao za dom spremi, šta se, svi se foliramo, pa to je Banderina glavna rečenica, to nije pre Bandere postojalo, nije to istorijska ukrajinska rečenica. To sa slava Ukrajini, onda ukrajinskim herojima slava, to se odgovara na način Sieg Heil, Heil, mislim, pa to je nenormalno, to je deo koji već pokazuje, to je onaj trozubac njihov preteći i ti njihovi ratni krstovi teftonskih vitezova i njegova vojnička majica, namerno sa tim kratkim rukavima da pokaže kako su oni hrabri, pa kod njih se ministar njihov spoljnih posla pojavljuju u majici s kratkim rukavima na razgovorima, presudnim razgovorima sa ruskom stranom. Je li to normalna država? Oni govore o plaćenicima. Pa oni su plaćenici, tu su rekli. U ovom prilogu on je rekao da su oni plaćeni. On govori ljudima, e, ljudi, ubijajte Ruse, bit ćete plaćeni, imamo 4 fonda, fond za ovo, fond za ono, skuplja se velika grupa. To nisu dobrovoljci kao u Španskom građanskom ratu, to su plaćenici, klasični plaćenici koji dolaze, dobijaju novac i to je ozbiljan novac na nedeljnom nivou i na mesečnom nivou. Nešto se spominju sa cifre. Pa mnogo je veće sad, to je bilo na početku, mnogo je veća suma novca tome. I tu je reč o tome da oni, znate, kada s nekim ratujete, vi morate da date šansu miru. Kako se daje šansa miru? Pa tako što ne idete varijantom spalit ćemo, ubit ćemo, oni su teroristička država. Pa mislim, tako se ne razgovara. Pa to je razgovor napadnute države. Oni se ponašaju kao osvajači.
Oni su i dalje još uvek u toj atmosferi, jer su 8 godina živjeli kao osvajači. 8 godina su ubijali civile. Ubili su 1000 dece male, ruske, ukrajinskih državljana, iz ukrajinskih porodica. Tako su ih ubijali. Pa ova operacija je krenula nakon 7 dana svakodnevnog i svakonoćnog terorističkog bombardovanja raketa po teritorijama koje nikada nisu bile drugo nego Rusija. I, a da ne govorimo o tome da je on glumac. Evo da ne ostanemo nedorečeni, nastavit ćemo. On je glumac koji čita ovaj tekst, to se vidi. Mislim, ja kao redite, ja sam se smijao sve vreme, tako, ne rečima, nego sam se smijao lošem monologu, kao kada dođete u pozorište i gledate loš monolog. Jer on je bio komedijaš, zabavljač, on nije bio klasičan glumac. On nije glumio Šekspira. Ajde, nastavit ćemo da ne ostanete nedorečeni posle kratke pauze. To je važno koga su izabrali. I evo nastavljamo emisiju i dok Zelenski između ostalog danas tvrdi da Rusija trpi neviđene gubitke, da pogledamo kakvo je stanje na frontu, pa pričamo i o tome. Odbijanje kontranapada oruženih snaga Ukrajine na Balakleju, napredovanje ka Brovarima, čišćenje Volnovahije. Kijevski pravac. Na severozapadu se nastavljaju borbe u Buči, Irpinu i na liniji Borođanka-Vorzel. Nastavlja se blokada Černigova, Priluka i Mene. Istočno od Kijeva, kod Brovara, vode se borbe na liniji Bogdanovka-Gogolj. Slobožanski pravac. Nastavlja se blokada Sumija, Konotopa i Ahtirka. U blizini Harkova Ukrajinci su pokušali da pokrenu kontraofanzivu od Čugujeva do Balakleje, ali su poraženi te su digli u vazduh most kod Čugujeva. Nastavljaju se sukobi u regionu Izjuma. Luganski front je nepromenjen. Borbe se nastavljaju u oblasti Severodonjecka i u oblasti Popasne. Donjecki front od Volnovahije do Debaljceva. Čišćenje se završava u Volnovahiji. NMDNR napreduje ka Vuledaru kako bi stigla do boka grupacije UAF u Marijinki. Prijavljeni su sukobi u blizini Peskog. Zaporoški pravac od Vasilkova do Volnovahije. Neprijatelj nastavlja da drži odbranu duž linije Kamenskoje, Orehov, Guljajpolje, Velika Novoselka. Istočno od ove linije ruske trupe nastavljaju ofanzivu u pravcu Ugledara i Velike Novoselke. Mariupoljski kotao. Nema tačnih podataka o napredovanju ruskih trupa u Mariupolju. Borbe se nastavljaju u urbanim sredinama na severozapadu, severu i istoku grada. Pravac Herson-Nikolajev je nepromenjen. Koncentracija trupa se nastavlja oko Nikolajeva, blokiranog iz 3 pravca, a također i naspram autoputa Krivi Rog – Nikopolj. I evo sad, pošto se često priča o tome koliko ceo svet osuđuje dešavanja u Ukrajini, koliko osuđuju Ruse, da pogledamo u jednom delu sveta kako oni to vide, a kasnije ćemo da vidimo kako i na ulicama Moskve. Evo sada gledamo i šta se dešava na ulicama Moskve. Thank you.
Evo, verovatno postoje oni drugi snimci, ali koji možda pokazuju nešto drugo, ali čisto da se vidi da nije baš sve onako kao što se predstavlja. Naravno, paljenje bilo koje zastave ne odobravamo, pa u ovom slučaju i ove što smo. Znate, dok mi razgovaramo ovog trenutka, rat se odvija, stradaju ljudi iz naša dva prijateljska naroda. Ali iz ovoga što je Zelenski govorio, ispada sad odjednom nas je napala Rusija, mi smo odjednom jadne žrtve, ničim izazvan. Taj termin je vrlo široko se koristi baš sada. Ali da se kratko podsjetimo, kad se raspao Sovjetski savez, Ukrajina je bila nuklearna sila. Zadržala je deo nuklearnog potencijala. A onda, kad se ona svojom voljom odrekla nuklearnog potencijala, napravljen je sporazum o garancijama neutralnosti Ukrajine. Garantovala je Rusija, Evropska unija, Amerika. To je bilo nije tako davno, 1993. 1994. I tako je stvar stajala. Ukrajina imala svoj politički razvoj, proruski, antiruski, politički, ali neutralan položaj. A postoji dogovor da se NATO ne širi na istok. A onda, to plus, ali onda je sama Ukrajina na Majdanu razvrgla svoju neutralnost i rekla, ne, ja ću od sada ići u NATO i ravnotežu posle raspada Sovjetskog saveza, koja je bila na granici Belorusije i Ukrajine, i odjednom pomerila više od 2000 km na istok. Danas, kad pogledate veliku kartu, Harkov je pravo južno od Moskve. Znači, odbrana Rusije više nije na zapadu, nego je tu, kako kažu, na mekom trbuhu Rusije. Zato je Putin intervenisao, jedan od razloga, da mu NATO tu ne instalira rakete kao što je bilo u kubanskoj krizi. I da završim, mi smo tu sada pred pitanjem šta je rešenje. Rešenje je neutralna Ukrajina. I mir i ravnoteža između velikih sila. Put do tog rešenja bi bio politički da Ukrajina nije napravila tako jeziv napad na istok sopstvene države. I sada kad govorimo o ovim rasporedu snaga na terenu, oko Mariupolja je u okruženju po ukrajinskim izvorima 40.000 boraca Azova. Šta oni rade tamo? Oni su sada u okruženju. Zašto su tamo došli? Protiv koga? Znači, koga oni? Znači, to... Na druge strane, Rusija nije izašla iz tih svojih granica, ali tako? Postoje neki dogovor da se NATO neće... Oni su dejstovali svih 8 godina, pripremali se i tu je u vazduhu visilo ono što smo mi doživjeli sa Olujom. Masovan napad na Donbas. Sve to jedno i drugo traje godinama i uporni pokušaj Rusije. Koji? Pa Minski sporazum. Znači, Rusija je prihvatila da Donbas i Lugansk ostanu u sastavu Ukrajine, da budu federalne jedinice. Od toga se nije desilo ništa. Znači, to je model isto kao kod nas sa Briselskim sporazumom o zajednici srpskih opština. Ti potpiši, a posle neće da bude ništa. To naravno kod Rusije baš ne funkcioniše. Tako i ona je sad preventivno povukla ovaj potez i dokaz da su kod Mariupolja ovako krupne paravojne snage u okruženju je dokaz zašto je taj rat počeo. A kako inače u praksi prolazi, evo, vratit ćemo se na ovaj govor Zelenskog što smo čuli, inače govori koji su potkrepljeni nekim činjenicama, koliko je to u stvari bitno kada sluša narod? Znate šta, taj narod, pogotovo u Ukrajini, on je otrovan. Čak kažu da su i Rusi toliko otrovani da nisu odobrili oslobađanje svoje. Zašto? Zato što je teror bio u takvom obimu i obliku da je sve zatrto... Su počeli da veruju to? Oni su počeli čak i da veruju. Dakle, sad, naravno, manipulacije, propaganda, izgleda neverovatno da za 8 godina može toliko da se promijeni svest. Međutim, ukoliko je vaš fizički opstanak uslovljen time da se odreknete sebe, čovjek i to radi da bi fizički opstao.
Naravno. Pa imali smo prilike bar ovdje kod nas. Pa hvala Bogu, i ovdje imamo i autošovinista i svega. Pa i na bivše republike. Pa jest. Tako da, mislim da će doći do promjene kada se ljudima dozvoli da slušaju realnosti činjenice. I mislim da su činjenice važne. Međutim, vidimo da Zapad demokratski ne dozvoljava činjenice. Oni su isključili medije ruske, smetaju im. Oni im prave neki eho u tom njihovom jednoumlju. Ja sam postavio gore u Hagu, sam imao priliku da normalno razgovaram sa nekim tužiocima. Ja sam jednom Mekloskom pitao sam ga kada je Amerika, kada je taj moment se desio, kada je postala od vođe slobodnog sveta vođom nacističkog pokreta. On je bio zblanut, šta ti pitaš to mene? Pa čoveče, znaš ti šta vi radite? Vi ste samo pojednostavili. Jeste, ja sam, jer je činjenica, jer stvarno oni su to jednoumlje i propagandu, pa nije prihvatio naravno da se to desilo. Ne, oni su i dalje vođe slobodnog sveta. Vidimo kakav je taj slobodni svet. Smo vidjeli i u Libiji, i u Iraku, i u Siriji, u svim tim arapskim prolećima. Činjenica je da je Amerika davno napustila demokratiju. Činjenica je da je davno se napustila ta demokratska struktura te države. Oni su postali država koja ceni samo jednoumlje. Imamo samo tamo Fox televiziju koja ponekada ukaže na neke probleme unutar američkog društva, međutim znamo da je predominantan CNN koji upravlja čak i američkim društvom, a da ne govorimo na koji način, koliko surovo i bezočno upravljaju satelitskim državama kao što je Ukrajina. Ali evo imamo onda jednu francusku novinarku koja se nađe na licu mesta i kaže prosto kakva je situacija na terenu. E sada ne znamo kasnije šta se desilo, ali da čujemo šta je ona rekla. Bonel. Bonjour Pascal Pro. Vous êtes... vous m'entendez correctement? Vous êtes sur le terrain, dans le Donbass. Je voudrais que vous nous donniez les dernières informations de ce qui se passe sur le terrain. Alors oui, je vais vous les donner tout de suite, mais il ne faut pas oublier que depuis 2014, cette guerre a débuté. Dans le Donbass, ça est le berceau là où je me trouve. Les gens ici sont épuisés. Il y a eu beaucoup de morts, beaucoup de décès, beaucoup de massacres. L'aviation a pilonné le Donbass en 2014, l'aviation ukrainienne. Et aujourd'hui, le point est le suivant. Ça continue. Des villages comme Gorlovka, où j'étais hier et avant-hier, sont également visés par des tirs, des grades, etc. Il y a des blessés, il y a des morts que je filme quotidiennement, que je photographie également, pour garder ça en témoignage. Je n'ai aucun message politique, hein, mais sachez simplement que depuis une semaine, on parle de ce conflit, mais il dure depuis 8 ans. Il y a eu 13 000 morts, 13 000 morts. Les gens sont épuisés, ils se sentent tous ukrainiens. Ce que je peux vous dire, c'est qu'ils sont très surpris que l'Europe se rende compte de la situation. Alors que pour eux, cette situation de bombardement, c'est de vivre dans des caves, etc., de recevoir l'artillerie lourde fréquemment. Je l'ai documenté en 2015. Pour eux, c'est un quotidien depuis 2014, je le répète. Ensuite, je vous interromps parce qu'il y a effectivement tout le monde ne comprend pas la situation aussi précisément, évidemment, que vous la vivez depuis de nombreuses années. Vous avez dit, et ça m'a surpris, tous les gens se sentent ukrainiens. Et vous avez rappelé que les bombardements étaient ukrainiens il y a absolument quelques jours. Absolument. Mais quelque chose de grave que visiblement a échappé la population du Donbass en 2014 a été ciblée par son propre gouvernement. La population russophone a été bombardée par le gouvernement de Kiev. Oui, voilà, j'ai toutes les preuves, donc je pourrais vous les fournir en rentrant en France. J'ai les images, j'ai un film là-dessus, c'est incontestable.
Mais aujourd'hui, là, les bombardements ou les exactions, elles sont russes ou elles sont ukrainiennes? Du côté où je suis, elles sont ukrainiennes. Les Russes sont au cœur du pays. Et côté Donbass, donc près de la ligne de front, à Lugansk, où je vais bientôt me rendre, c'est l'armée ukrainienne. Je suis désolée de choquer tout le monde. Non, pas du tout, au contraire. Je ne défends pas Poutine. Hein, c'est simplement, moi, je suis au plus près des civils. J'étais l'an dernier en Arménie. Je ne prends pas de position, simplement. Ce que vous dites est factuel. Il faut quand même. Et ces populations aujourd'hui. Le gouvernement ukrainien a bombardé sa population. Les enfants ont vécu 8 mois dans des caves. Le film que j'ai fait en 2015 est une preuve de toutes ces crimes de l'humanité. J'assume. Je vous invite à le regarder. Hier, j'étais avant-hier dans une école. Deux institutrices ont été coupées en deux, le corps coupé en deux. J'ai mis des photos sur mon mur Facebook, des babouchkas, parce que les gens qui n'ont pas, les plus âgés, les retraités n'ont pas pu quitter la zone. Donc les civils sont touchés, soit par l'artillerie lourde, soit par des grades. Enfin bon, je suis pas une spécialiste de l'armement. En tout cas, je vous confirme qu'ici, dans la région du Donbass, côté russophone, encore aujourd'hui, ça bombarde. Hier, Donetsk a été touchée. Et c'est évidemment le pouvoir central ukrainien, selon vous, qui déclenche ces bombardements. I evo ovaj prilog jeste traje malo duže, ali svakako za ovu hrabru novinarku prilog ne traje dugo ili kratko po vremenskoj dužini, već po ubedljivosti. Ovo je glas istine, znate. Propaganda je istina, se odmah razlikuje. Ona je u zelenoj majici sa krstićem, šalatan, onaj dugogodišnji glumac koji ničim nije zaslužio da bude vođa bilo čega, kamoli vođa ukrajinskog naroda, je ispričao svoju recitaciju, to je pročitao svoju recitaciju, manje ili više uverljivo, a ova žena je pogođena. To se vidi na njoj, ona moli Boga, ona pokušava da tonom, načinom govora prenese gledalcima istinu, a ne sukob dva mača, propagandna u tome. Znači, mi moramo da shvatimo ovde ta priča o batlerima koji ne nastupaju u ime svojih država, već samo glume. To, recimo, imamo neverovatan primer, zaista, to je primer za ono Monty Pythona. Primer gde britanska ministarka spoljnih poslova u razgovoru sa ruskim ministrom spoljnih poslova, neposredno pred početak rata, na njegovo trik pitanje, da li vi onda smatrate da su Voronjež i Rostov deo ruske teritorije? Ona kaže, ne, nikako. Ona uopšte ne zna da su to gradovi iz Ruske federacije, da to nisu sporni gradovi odatle. Znači, kad vi toliko ne znate, da ne znate da li je grad u Ruskoj federaciji ili tu, a vi ste ministar spoljnih poslova Britanije koji drži lekciju u celom svetu, toliko o velikim britanskim oficirima, njihove obaveštene agencije, bla, bla, bla. Sve se to raspalo vremenu. Znate, kad ste predugo pobednici i kada nemate protivnika, onda padate. To je kao levičari posle 68. godine koji su praktično zavladali i onda su jednu trenutku nisu imali odgovor ni na jedno pitanje i onda su morali da prepuste svoju poziciju nacionalno orijentisanim političarima. Tako da je ovde važno shvatiti da kada je reč o propagandi, zašto se to obavi? Recimo, kod nas mi smo od leta 99. do oktobra 2000. godine. Za godinu dana se promenila svest ljudi i ljudi koji su bili protiv invazije i protiv agresije i protiv rata, NATO pakta protiv nas, odjednom postali lokatori u sopstvenoj zemlji vođeni idejom da će biti nešto bolje. I pokazalo se da ništa nije bilo bolje. I nakon toga opet to iskustvo ne pomaže. Opet imamo gomile ljudi koji idu ulicama i pričaju gluposti na istu temu kao onda. U ostalom, mi smo 48. godine imali u roku od nekoliko dana kad je Tito naredio da je Stalin odjednom od najvažnije ličnosti na svetu postao najomrznutiji čovek i, znate, jedan veliki deo ljudi su pod uticajem onih strahova
strahota u tih prethodnih par godina i zločina i ubistava, uplašili se. I taj strah vlada i dan danas, ne samo u Ukrajini, vlada i u delu Rusije. Zamislite kako je ruskim sportistima, kako je ruskim muzičarima, ruskim umetnicima, kako je njima kad znaju. Oni ne mogu da budu neutralni, njima se ne da neutralnost. Oni samo kad kažu nećemo se bavimo politikom, odmah udri po njima, oni su bezdušnici, njih ne interesuje, njih ne su stradanje, njihovo... Da, čuli smo znači da to ovo nije baš od juče kako oni non stop se nekako... I samo Gorlovka, izvini, ovde je pomenuta Gorlovka. Pošto naši ljudi to ne prate, ja sam 2014. i 15. godine jako sam bio vezan za analizu svi ti događaja i sva ta mesta su dan danas ostalo meni jaka, kao i reč Jastrebarsko, Jasenovac, Glina, tako isto i te reči kao Gorlovka. Gorlovka je čuvena po onoj neverovatnoj ikonografskoj fotografiji koju ja često poredim sa Gernikom Picassom, sa što je Gernika Picasso umetnička slika, ovde je realna fotografija iz života. U Gorlovki je jedna majka pogođena ukrajinskom raketom i ona je praktično ona je raznesena, ali je nastavila da drži u rukama takođe poginulu tom prilikom svoju bebicu, desetomesečnu Kiru, a Kristina majka, i ta slika nje kako drži u naručju već mrtvu bebu, razneta granatno koja je odnela obe noge, to je postala jedna ikonična slika kod Rusa koji to gledaju i kroz to razmišljaju, a ne kroz laži koje se cede sa raznih studija gde svi ti voditelji i urednici posle toga odlaze u skupe restorane da dobiju svoje aplauze i svoje honorare. Znači, ovo je jedna ozbiljna priča koja ruši Potemkinova sela propagande. One izanđele propagande koja je funkcionisala u vreme kada su nas mučili, bombardovali, sankcionisali, vređali i lagali nas. To isto sada pokušavaju da podgreju i to ne ide. Znate, ta vrsta, gulaš narativ, to se zove gulaš narativ. To kad promešate ovako i mislim da će to da se obnovi, ma nema šansi. Oni su završili svoje. Evo samo da čujemo, čuli smo da je to trajao 2014. godine i na pitanje novinara, dobro, ali kakva je situacija sada, francuska reporterka kaže da je zaista ukrajinske snage bombarduju svoj narod i onaj deo, kako vi tumačite, kada kaže žao mi ako sam vas iznenadila, on kaže ne, naprotiv. Da, pa što da kaže, ja da mislim. Znate, propaganda je veliko oružje. Nekad ubija grđe nego ova klasična oružja, jer priprema celu situaciju, poništava istinu i otvara, stvara utisak koji onda treba da postane istina. Ja bih samo tu dodao još jednu činjenicu da takođe to ne zaboravimo u borbi protiv ovoga, da to sve otkud to sad. Znači, ova novinarka je pomenula Krim i 2014. Ali to podhvatanje boka Rusije desnim krilom NATO-a, znači, počelo je u Gruziji. Gruzija je napala ruske mirovnjake u sopstvenoj zemlji, pa je Rusija morala da odgovori. Znate koliki je strateški značaj Gruzije, koja je takođe pošla u NATO sa onim Sakašvilijem, to je potpuno analog. Prešao živi u Ukrajini. Da, i živi u Ukrajini, nije slučajno. Rusija je morala da interveniše, da pacifikuje tu situaciju sa dve, opet, države koje ona tu priznala. Onda je ulaskom i ambicijom Ukrajine da uđe u NATO došlo u situaciju da NATO sedne na Krim. Znači, Putin je morao da vrati Krim u Rusiju, jer ako NATO sedne na Krim, onda je Crno more NATO-ovo jezero. I to preko građana Krima, ne preko oružja. Dobro, naravno. Znači, to je, tako da, onda je opet u svojoj želji da to izbegne u masovnom konfliktu. On je prihvatio Minski sporazum, stalno to govorim. Tako da, oni koji kažu, on je za rat, čekaj, on je to prihvatio pre 8 godina. Znači, 8 godina insistirao na sprovođenju bilo čega. Na sprovođenju Minskog sporazuma gde piše da Donbas treba dobije autonomiju. I mi nemamo ni slovo A. A ovo bombardovanje Donbasa danas, to je od onih 40.000 koji su došli, valjda, da im uvedu demokratiju. Tako da, taj raspored vojnih snaga u konfliktu govori više nego sve priče o kojima Zelenski priča ovako
lagodno. Ja jedino što razumem, to je što ginu ljudi uokolo i što me boli, da kažem, kao čovjeka koji je prošao to isto. A da završim sa tim, pošto eto, gledam CNN iz profesionalnih razloga, moram da čujem šta govori. Vidio sam ovo, reportaža. Rusi su upotrebili, kaže, zabranjene kasetne bombe u dejstvovanju u Ukrajini. Znači, valjda smo mi zaboravili da su Amerikanci bacili tada iste kasetne bombe na grad Niš. I naravno na Kosovu, na 100 mesta, ali na grad Niš. Znači, s tim što su tada bile dozvoljene, a sada su zabranjene. Znači, ta priča da postoje takozvane demokratske bombe i autoritarne bombe, ja ne znam kako... Isto bole. Da. Znači, to je tako brutalna propaganda da mi naravno ne možemo da isključimo CNN kao što oni mogu da isključe Russia Today. I Sputnik i tako dalje. U našoj mediji imamo CNN. Sad ćemo nastaviti samo da... Eksponenta svog televiziju koja je N1 je CNN. Dosta je aktualna sada priča i uvođenju tih sankcija, da čujemo Bajtena, pa nastavimo razgovor. Coordination with our partners, we've already announced that we're releasing 60 million barrels of oil from our joint oil reserves. Half of that, 30 million, is coming from the United States. And we're taking steps to ensure the reliable supply of global energy. We're also going to keep working with every tool at our disposal to protect American families and businesses. Now, let me say this. To the oil and gas companies and to the finance firms that back them. We understand Putin's war against the people of Ukraine is causing prices to rise. We get that. That's self-evident. But, it's no excuse to exercise excessive price increases or padding profits or any kind of effort to exploit this situation or American consumers, exploit them. Russia's aggression is costing us all. And it's no time for profiteering or price gouging. I want to be clear about what we'll not tolerate. But I also want to acknowledge those firms and oil and gas industries that are pulling out of Russia and joining other businesses that are leading by example. This is a time when we have to do our part and make sure we're not taking advantage. Look, let me be clear about two other points. First, it's simply not true that my administration or policies are holding back domestic energy production. That's simply not true. Even amid the pandemic, companies in the United States pumped more oil during my first year in office than they did during my predecessor's first year. We're approaching a record levels of oil and gas production in the United States, and we're on track to set a record of oil production next year. In the United States, 90% of onshore oil production takes place on land that isn't owned by the federal government. And of the remaining 10% that occurs on federal land, the oil and gas industry has millions of acres leased. They have 9,000 permits to drill now. They could be drilling right now, yesterday, last week, last year. They have 9,000 to drill onshore that are already approved. So let me be clear. They are not using them for production now. That's their decision. These are the facts. We should be honest about the facts. Second, this crisis is a stark reminder. To protect our economy over the long term, we need to become energy independent. I've had numerous conversations over the last 3 months with our European friends of how they have to wean themselves off of Russian oil. It's just not tenable. It should motivate us to accelerate the transition to clean energy. This is a perspective that our European allies share, and a future where together we can achieve greater independence. Loosening environmental regulations or pulling back clean energy investment will not lower energy prices for families. But transforming our economy to run on electric vehicles powered by clean energy with tax credits to help American families winterize their homes and use less energy, that will help. And if we do what we can, it will mean that no one has to worry about the price of a gas pump in the future. That'll mean tyrants like Putin won't be able to use fossil fuels as weapons against other nations. And it will make America a world leader, manufacturing and exporting clean energy technologies of the future to countries all around the world. This is the goal we should be racing toward.
Over the last 2 weeks, the Ukrainian people have inspired the world. And I mean that in a literal sense. They've inspired the world with their bravery, their patriotism, their defiant determination to live free. Putin's war has caused enormous suffering and needless loss of life of women, children, everyone in Ukraine, both Ukraine and, I might add, Russians. Ukrainian leaders, as well as leaders around the world, have repeatedly called for a ceasefire, for humanitarian relief, for real diplomacy. But Putin seems determined to continue on his murderous path, no matter the cost. Putin's now targeting cities and has been targeting cities and civilians, schools, hospitals, apartment buildings. Last week, he attacked the largest nuclear power plant in Europe with an apparent disregard for the potential of triggering a nuclear meltdown. He has already turned 2 million Ukrainians into refugees. Russia may continue to grind out its advance at a horrible price, but this much is already clear. Ukraine will never be a victory for Putin. Putin may be able to take a city, but he'll never be able to hold the country. And if we do not respond to Putin's assault on global peace and stability today, the cost of freedom and to the American people will be even greater tomorrow. So we're going to continue to support the brave Ukrainian people as they fight for their country. And I call on Congress to pass the $12 billion Ukraine assistance package that I have asked them for of late. Ukrainian people are demonstrating by their physical courage that they are not about to just let Putin take what he wants. That's clear. They'll defend their freedom, their democracy, their lives. And we're going to keep providing security assistance, economic assistance, and humanitarian assistance. We're going to support them against tyranny, oppression, violent acts of subjugation. People everywhere, and I think it's maybe even surprised some of you all, people everywhere are speaking up for freedom. And when the history of this war is written, Putin's war on Ukraine will have left Russia weaker and the rest of the world stronger. And God bless all those heroes in Ukraine. And now I'm off to Texas. Thank you very, very much. I know there's a lot of questions, but there's a lot more that has to be made clear, and I'm going to hold on that until we get more information. Thank you. Appreciate it. I pored tog uvođenja sad sankcija, da kažemo, Rusiji, ovdje se stiče utisak, kako se malo bolje sluša, da se upravo priča o nekim planovima za tom energetskim monopolom, ali ne znam da li sam dobro rekla, i posle, koji bi bili kriterijumi za određivanje, kome će ta energija moći da se isporuči? Pa, kažem, taj unipolarni svet se nada da će oni određivati kome može da se šta prosleđuje i prodaje. Mi znamo da je bilo istupa, kao što je Albrightova u jednom momentu rekla, da nije pravedno da Sibir pripada Rusiji, nego da Sibir treba da pripada celom svetu. Nije nikad spomenula da Teksas treba da pripadne celom svetu. Vidimo ovdje pozive za mir. Putin je tražio od Zapada, od 2014. godine, da traže od Kijeva da ne napada ove dve ostatke dve republike. Nisu oni držali ceo Donbas i cijeli Lugansk. Donbas je bio na samoj granici, na samoj liniji. Tražuju od njih, dajte recite ovim ludacima da prestanu da pucaju. Oni su svojim ćutanjem dozvoljavali Ukrajincima da maltretiraju, bombarduju i ubijaju svoj narod. Sada naglo, kada vide da su izgubili Ukrajinu, sada su oni za mir, sada su za prekid vatre, sada oni drže nekome slovo. Međutim, kažem opet, u međunarodnim odnosima nikada ne vlada poštenje, ne vlada pravo. Vlada sila i interes. To treba znati i treba i razumeti. I naravno da je interes da, kako on rekao, zašto bi mi zavisili, jel tako, od gasa, od Ruske? Amerika zavisi samo između 2-3%. Ona je vezana za ruski gas i njima je bilo lako da se od toga otkače, ali su oni to tražili od Evrope, koja između 25% je minimum ispod kojeg neće moći ni da
idu dole, a i do 44% je zavisnost Evrope od ruskih energenata. Tako da vidimo da ova, u stvari, da kažemo, kriza i odgovara u tom ekonomskom smislu možda nekim zemljama. Imamo na Skype-u Časlava Koprivicu, profesora Fakulteta političkih nauka. Dobroveče, hvala što govorite za aktuelnosti. Iz vašeg Google, kako ocenjujete ponašanje medija povodom rata u Ukrajini, barem onih medija kojima imamo pristup? Ako mislite na ove globalne medije, pa oni su se uključili u prvi red borbe protiv Rusije. Zapad je bio, čini mi se, malo zatečen ovom akcijom. Valjda nisu očekivali da će biti usmjerena protiv čitave Ukrajine, odnosno da će cilj biti zaista denacifikacija i demilitarizacija Ukrajine. Oni su u nemoći da bilo kako drugačije reaguju, pošto je Rusija previše s jedne strane vojno jaka, s druge strane odlučna. Oni su počeli da se igraju jedne igre koja je onako indikativna, psihološki, da su počeli da budu jako inventivni u izumijevanju sankcija, jer ništa drugo ne mogu da urade. To je zapravo signal nemoći, iako po svojoj prilici će te sankcije mnogo više škoditi zapadnoj Evropi, odnosno Evropskoj uniji, nego same Rusiji. To je prva stvar. A druga stvar, izbili su na površinu zlodusi ksenofobije i slavofobije i rusofobije. I ono što smo znali u vrijeme Trećega rajha, da je bilo nešto što je bilo rašireno na teritoriji tadašnje Njemačke, sada vidimo da je rusofobija raširena. I ono što je jako važno jeste da se shvati, a mi smo to 90. godina svoje koži osjetili, da zapadni kod političke korektnosti koji zabranjuje rasizam, koji zabranjuje proganjanje na osnovu identiteta, zapravo nema načelni karakter, iako se kao takav predstavlja, već on ima tačan popis onih identiteta koji su zaštićeni, koji ne smiju biti predmet, ne smijete ih krivo pogledati, znate. A kada je riječ o Rusima i o Srbima, moguće je svakojaka vrsta i rasizma, i diskriminacije, i diranja u ono što je tobože sveto za zapad, to je neprikosnovenost imovine i tako dalje i tako dalje. I onda kao rezultat vidimo to da je javno mnjenje u zapadnoj Evropi nevjerovatno ideologizovano, glajšaltovano, da se pravi da ne zna, a zaista ogroman dio ljudi tamo ne zna da su ukrajinski nacisti 8 godina ubijali ljude za koji su tvrdili da su njihovi građani, jeli? I da imate tako polarizovanu sliku crno-bijelu, da iz toga proističe čak traženje javnog mnjenja da se nađu način da se kažnjavaju Rusi. Česi su čak izumili da onaj ko podržava rusku akciju u Ukrajini da može da dobije 3 godine zatvora. Dakle, ono što iz ovoga možemo da zaključimo jeste da ritera njemačkih, pa preko poljskog pohoda na istok, pa preko Šveđana, onda Napoleona, Krimskog rata i tako dalje, Zapad već 400 i nešto godina, svakih 50 do 100 godina pokreće pohod na istok. Ono što ih je ovog puta iznenadilo jeste što je Rusija doslovno preklinjala, ponekad je djelovala i tragikomično u svojim traženjima da joj se daju bezbjednostne garancije, kada su vidjeli da su iscrpljene sve mogućnosti, kada su vidjeli zapravo da se Ukrajina sprema na pohod protiv Donbasa, onda je Rusija preventivno reagovala, vjerovatno u posljednjem trenutku, jer ko zna šta bi se desilo da je tu došlo do nekog zakašnjenja. U svakom slučaju, Zapad nije u stanju, nije voljan da ratuje protiv Rusije, koja se bezmalo bori za svoj opstanak, jer raketni sistemi u Harkovu ili u Poltavi bi za Rusiju kao evropsku silu, kao veliku nezavisnu državu bili smrtonosni. Dakle, Rusija nije imala kud, ona je morala da izvede ovu akciju i ona će vjerojatno dovršiti do kraja, tako da šta će biti poslije toga, to se neće pitati toliko Amerika, pogotovo ne Zapadna Evropa, jer Rusija je pokušavala fino, pokušavala da ubijeđuje, davala sve razloge, oni su se, ono što su nama govorili 90. godina, da to bože mi razumijemo samo jezik sile. Zapad je pokazao da razumije samo jezik sile, da je napravio jednu veliku državu, veliku po površini Ukrajinu, napravio svojom marionetom koja je ozbiljno prijetila ne samo bezbjednosti Rusije,
i zbog stavljanja izgled dobavljanja nuklearnog naoružanja od strane Ukrajine, odnosno njenog nacističkog režima, i zbog toga što se tamo nalazi čitav niz laboratorija za biološko ratovanje, kao ostalom i u Poljskoj, i u Gruziji, i u Kazahstanu. Dakle, iz svih tih razloga Rusija nije samo zaštitila Donbas, nego štiti i sebe i u krajnjoj liniji svjetski mir. Jer ako vi imate jednu krajnje nestabilnu vlast koja se nalazi u rukama neodgovornih ljudi, ljudi koji iz Vašingtona povlače konce, koji shvataju da je nepovratno došlo vrijeme kraja njihovoj unipolarnoj moći i monopolu, onda pokušavaju da dizanjem uloga, da izazivanjem velike nestabilnosti, čak možda i ozbiljnog sukoba konvencionalnim naoružanjem, da odgode taj geopolitički momentum. Časlove, hvala mnogo. Da, evo, mi ćemo nastaviti sada i to da komentarišemo. Hvala mnogo što ste govorili za aktualnosti. I evo, da li je sada, pričamo o nekom scenariju koji je očigledno prolazi već godinama, samo se možda teritorije menjaju. Da li u tom smislu može da se i Vladimir Putin, na primjer, nađe u Hagu? Ako sada gledamo neki scenarij koji nam je već poznat. Pa, to je stvarno toliko smešna pretpostavka da ne zaslužuje nikakav odgovor. Pa nije to tek tako, zato što je da... Pa šta, to kao da kaže Jack Trbosek u svom vremenu, kaže, ja očekujem da svi sveštenici budu osuđeni, a ja da budem proglašen za najmoralnijeg čovjeka sveta. To isto na tom nivou je njegov odlazak u Hag. Po kojoj osnovi? I koji Hag? Onaj koji ne priznaje Amerika? Taj koji Amerika ne priznaje? Koji se ne važi. Sad čekaj da završim nešto, mogu da kažem nešto, pošto me preskačeš u tom našem prostoru. Stvarno mislite da vas preskačeš? Ne, ja sam reditelj, znam da ocenim šta. Nemam nikakav problem s tim, ali samo da kažem. Dobro. Znači, Joe Biden ovde je izgleda bio u formi. Pa nije pomešao Ukrajince sa Irancima i uspio do kraja da tu recitaciju svoju izgovori do kraja. Svaka njegova rečenica je suprotna smislu onoga što se zaista dešava. Tako da ako vi prevedete ovo što on rekao, on kad kaže napad, to je odbrana. On kad kaže zlo, to je dobro, to je borba protiv zla. On kad kaže teror, to je oslobađanje. Znači, vi kad okrenete na opačke sve što on rekao, on precizno vam daje jednu poruku o tome šta se zaista dešava tamo, a istovremeno on preti, on sve vreme preti. On ne ume drugačije da nastupa, iako ima iza sebe one kartonske kutije bez lažne knjige, one bez papira, koje treba da glume kao neku ozbiljnost njegovu. On je čovek koji je toliko smešan da je samo Zelenski svojom neverovatnom pojavom uslovio da sam Biden ne bude toliko komičan i tragikomičan kao čovek koji svakog dana pravi greške koje ne sme da pravi u trećem razredu srednje škole đaka ako ne želi da padne na ispitu. Znači, ovde se jedna orvelovska priča za koju smo upozoravani, Orvel, Huxley, ne znam, to su priče u kojima se tačno precizno govori o tome da će ministarstvo za istinu biti služba propagande, da će crno biti belo, da će laž biti program za nešto drugo. I vrlo je važno da oni stalno ne gube priliku da oni i sada pominju nas u najnegativnijem smislu. I sada, kad bi morali makar da ućute i stida, pa da glume priču, zaboravljajući na Srbe. Ne, oni napadaju. Ovaj nesrećni Aleksandar Boris de Feffel Johnson, koji je dobio ime po nekom ruskom emigrantu koji je pomogao njegove porodici u finansiranju njihovog deteta za školovanje u Engleskoj. Mislim, naravno, zahvalen je koliko je Madeleine Albright zahvalna za to isto. On odmah daje komentar da se Rusi ponašaju kao Srbi koji su sami bombardovali pijacu u Sarajevu i time pravili zlo i čudi se i onaj svoj maslačak od kose gura, izigrava ludilo i istovremeno pokazuje nenormalnu količinu subjektivnost. Znači, vi možete svoju subjektivnost da malo prikrijete, pa da onda delo uverljivo. Ma njih uverljivost ne interesuje. Ovo je varijanta da postoji hipnotičko stado, koje postoji u Beogradu, kao i u Briselu i bilo gde drugde. To hipnotičko stado, ono reaguje na sledeći način. Zapad je u pravu šta god da kaže, mi smo krivi za sve. To je kao onaj stokholmski sindrom u kome vi mrzite sopstveni narod, a slažete se sa okupatorima. Ta priča ne može više da funkcioniše, ali oni ne mogu da pobegnu od nje. Oni su se vezali za taj narativ. I zato bih samo pomenuo, da ne bih možda kasnije zaboravio, da je naša politička neutralnost, vrlo čudno zvuči kad kažemo ove argumente koji su 100% protiv jedne strane, a 100% na strani istine, a ispada druge strane, da neko kaže, ali gde je tu politička neutralnost? Pa mi imamo pravo, naša politička neutralnost je plemenita.
Znate, imate ljudi kod kojih je politička neutralnost kukavička. Imate ljudi kod kojih je politička neutralnost kalkulantska. Kod nas je politička neutralnost plemenita, zato što smo mi preživeli pakao, zato što smo mi na sebi istrpeli i pretrpeli u ime svih onih koji se sad bore za istinu. Nema potrebe mi sad da dosoljavamo i da biberimo ono što smo već doživeli i preživeli. To Rusi pokazuje noseći više srpskih zastava u svojim kolima nego ruskih zastava. Ali ne zato što je Beograd rekao živela Rusija je to, nego zato što je Beograd izdržao patnju, golgotsku patnju. I zato mi ne moramo da sada budemo na jednoj strani. Mi treba da budemo na strani Srbije i da čekamo da sve prođe, jer imamo pravo na to. Kao onaj fudbaler koji igra 89 minuta na kraju utakmice izlazi na klupu da se odmori. Jeste sad promenili mišljenje da vas ne preskačem? A dobro, možeš ti... Ne, ja prvo tebi čestitam. Prvo ti čestitam što nemaš plavu majicu kao koleginica tvoje sa RTV Vojvodine koja je obukla boje ukrajinske zastave, mrtva, hladna i tako govori. To je, znaš, taj cirkus da se ona vjerojatno hvali nekom svom da pokaže kako je ona prevazišla svoje urednike. Tako da smo uspeli da izbegnemo s ovim crnim džemperom, smo izbegli ovaj taj mogući problem. E, hvala mnogo. Ništa, u nastavku razgovaramo, samo pravimo kratku pauzu, pa nastavimo. Nastavljamo emisiju. Evo, počeli smo da pričamo o tome može li se Vladimir Putin naći u Hagu. Da kažemo, proces je u Hagu počeo. Ruska federacija je rekla da neće učestvovati u tom smislu. Kakav uopšte ishod očekujete? Pa, gore su pokrenuta dva postupka pred dva suda. Hag je inače, kako oni vole Holanđani da kažu, luka međunarodnog prava. Imamo nekoliko sudova gore koji su sa sedištem u Hagu. Jedan od njih je bio i ovaj tribunal za bivšu Jugoslaviju. Ukrajinci su pokrenuli dva postupka. Jedan pred Međunarodnom sudom pravde, koji rešava sporove između država, a zahtevali su i da se pokrene postupak pred stalnim krivičnim sudom u Hagu i da se u stvari natera Rusija da prestane sa ovom specijalnom operacijom. Naravno, da i oni koji su podnosili prijavu, recimo protiv Putina, znaju da od toga nema ništa. Prvo, nema osnova pravnog. Da bi neko mogao da bude subjekt postupanja stalnog međunarodnog krivičnog suda, njegova država mora da bude članica tog suda. Treba znati da Rusija nije članica tog suda, pošto je taj sud osnovan ugovorom i moraju zemlje da prihvate njegovu nadležnost. Ni Ukrajina nije članica toga suda. Mada ona je u dva navrata, 13. i 14. i sada ponovo, prihvatila nadležnost toga suda, što meni, pravo da vam kažem, nije jasno kako možeš da prihvatiš nadležnost, a nisi član, a članstvo je preduslov za nadležnost. Ja bih povukao paralelu sa Amerikom. 2020. godine taj stalni krivični sud u Hagu je pokušao da vrši neke istrage protiv Amerike vezano za događaj u Afganistanu i u Palestini. Trump u tom momentu 2020. godine uvodi sankcije dvojici tužilaca i neimenovanim osobama iz tog suda. Te sankcije, dakle, su se odnosile na blokiranje njihove imovine. Sad, ljudi neki možda nemaju imovinu u Sjedinjenim Američkim Državama. Međutim, to direktni utjecaj, je li tako? To je direktno. Uslovljavanje. To nije više ni pretnja, to je već egzekucija, izvršenje. I druga stvar, pošto se sve međunarodne transakcije obavljaju dolarima, ti ljudi više nisu ništa mogli da rade u međunarodnim transakcijama. Oni su primali plate. Dakle, sve što plaćaju ne mogu da plate, jer moraju banke i strani subjekti koji nisu američki, moraju da blokiraju takve transakcije da ne bi oni došli, jer se preti sankcijama i onima koji ruše te sankcije nametnute. Dakle, to sam pričamo o institucijama gdje bi trebalo da bude zadovoljena pravda ljudi, ali tako gdje se... I
onda se u jednom momentu otkazuje i viza nekom trećem tužiocu. I dakle, pošto se radi o neimenovanom broju osoba, u stvari, ceo sud je došao pod sankcije. Međutim, drastičniji primjer je iz 2002. Dakle, 18 godina ranije, kad George Bush donosi zakon. To je vreme, ljudi se možda i ne sećaju, to je vreme kada Amerika sklapa bilateralne ugovore sa mnogo država da neće izručivati njihove državljane stalnom sudu. Ali 2002. donosi se zakon na saveznom nivou u Americi koji nalaže da i zabranjuje svim vladama, svim državnim agencijama, sudovima, svim organima koji sarađuju sa sudovima, da ne smeju da izručuju, hapse i sude njihovim državljanima. Ukoliko do toga dođe, Amerika ima pravo da koristi vojnu silu da takve svoje uhapšene ljude oslobodi. I žargonski taj zakon se u međunarodnoj pravnoj zajednici zvao zakon o agresiji na Hag. Dakle, oni su imali pravo po tom zakonu da angažuju svoju vojsku, da napadnu Hag, bombarduju Holandiju da bi svog čovjeka oslobodili. Sada ta Amerika zagovara da ovaj sud za koji oni postoji zakon i dan danas, taj zakon nije ukinut, imaju pravo da bombarduju, da oni taj sud procesuira Vladimira Putina. I da bude objektivan. I da bude. Mislim, takvi apsurdi u tim međunarodnim odnosima da nije tužno i tragično, bilo bi stvarno smiješno. Evo sad ćemo, gospodine Šimiću, iz vašeg ugla, to samo da pogledamo kako je Putin predvideo da je od Jugoslavije u stvari sve ovo počelo, pa ćemo nastaviti razgovor. Виталий Воронин, телеканал номер 5, Санкт-Петербург. В продолжение сирийской темы, вот отправка флагманов российского флота, авианосца и ракетного крейсера «Москва» в Средиземное море, означает ли, что грядет некое наступление на твердыни террористов? Сейчас я вам так и расскажу, когда наступление, во сколько, откуда начнется. Тогда в продолжение темы, вот отношения дипломатические с Америкой расстроились из-за сирийского вопроса. Ожидаете ли вы... Отношения с Америкой расстроились по сирийскому вопросу в последнее время? Ну да, так, вы так думаете? Мне так кажется. Но вы ошибаетесь. Но вы вспомните, что происходило вокруг Югославии. Вот оттуда все и началось. Я еще и президентом-то не был. А что, я что ли развернул самолет над Атлантикой? Это, по-моему, Примаков сделал. Да, Евгений Максимович. Ну так вот, мы разговаривали. Кстати говоря, и Ельцин Борис Николаевич, все был хорош да хорош. Как только занял позицию достаточно жесткую по отношению к Югославии, сразу все начали припоминать, что он и выпить любит, и то, и все, и это, и пошла компрометация. Вот все и началось. Потому что, понимаете, ну, я уже только что сказал, мне нравятся независимые позиции. Вот что, вот в чем проблема. А потом и дальше пошло по Ираку. Кстати говоря, мы не были инициаторами позиции по Ираку. Это же нас на самом деле, я же хорошо это знаю, меня убеждали в необходимости занять такую позицию по Ираку, которую мы в конце концов заняли лидеры Германии и Франции. После того, как Саддама Хусейна повесили, все радовались. И помните, что говорили? Вот, вы были против, а они пришли и победили. Победили ли? Вот в чем вопрос. Ирак, так же, как и Ливия, никогда не были центрами терроризма. А после ликвидации там государственных структур, они превратились в рассадник терроризма. Вот сейчас нужно штурмовать Мосул, где миллионное население, применяя авиацию, и танки и артиллерию. Вот результат. А в Ливии вообще непонятно, что делать. Государство прекратило свое существование. Рассадник терроризма. Массовый поток беженцев пошел. Ну и что, вы считаете, что из-за Сирии у нас изменились отношения со Штатами? Нет. Не из-за Сирии, а из-за попыток одной стороны навязать всему миру свои собственные решения. И мы не против этой страны. Но мы против того, чтобы решения принимались в одностороннем порядке и не были бы продуманными до конца, без учета исторических, культурных, религиозных особенностей той или другой страны, даже если в этой стране есть конфликты и противоречия.
I to je možda srž bez jednostranih rešenja, bez ikakvih pritisaka, ali da li je to uopšte moguće? Znate, svet u kome vlada sila, pritisak je običan instrument svakodnevno. Znači, to se nekad u vreme Britanske imperije zvala diplomatija topovnjača. Dovedu vam ratne brodovi ispred luke, pa onda kaže da razgovaramo. Ali da se vratimo samo na ovo Putina i Haga. Ja među haškim dokumentima imam jedan, da tako kažem, pod navodnicima crni biser. Kad je došla Carla Del Ponte za tužioca, jer ona nije bila od početka, ona je došla i kad je došla, valjda je mislila da će stvarno biti tužilac, pa je rekla da će između ostalog istražiti zločine NATO-a u bombardovanju Jugoslavije. Kad je to rekla, naravno, izvela je na drugoj strani bes i onda je počela da se izlači iz te svoje sobstvene rečenice, ali pošto je rekla, onda je ona, kao da je nekad s nama živjela u komunizmu, formirala komisiju. Komisija, znači tužilac ne istražuje, nego formira komisiju. E, komisija je prikupila... Nezavisno. Da. Svoju komisiju, tužilačku. Da, da. Komisija je prikupila podatke o civilnim žrtvama, one za koje i NATO priznao još u toku rata da su civilne žrtve direktno dejstva NATO. Znači, to je, na spisku se našlo 500 žrtava. To su, da podsjetim, oni albanski izbeglice u kolonama, ne znam, građani stradali u Nišu i tako, znači, 500. Za koje je nesporno da ih je NATO ubio. I sad, iz toga, je komisija trebala da vidi šta će sad s tim. Jer je zločin sama utvrdila. Ali je našla rešenje. Rekla je jednom rečenicom, ovo sve nije zločin, jer su ti ljudi stradali, ali ovo sve nije zločin jer je pobogu Jamie Shea, portparol NATO-a, na konferenciji za štampu rekao da oni nisu njih namerno ubili. I komisija zaključuje da zločine NATO-a ne treba ni istraživati. Zato što nije bilo namerno. Jeste, zato što je rekao, ne da li je bilo namerno, nego zato što je rekao portparol. E, i taj dokument je ušao u hašku dokumentaciju kao crni dokaz dokle sve to ide i ja ga imam. Ali može i na osnovu nekih pretpostavki, je li tako? Znači, to je kao kad bi sad, ne znam, Dimitri Peskov ili neko rekao, pa dobro, ako su ljudi neko Rusiju neko gubili, pa možda i jesu, ali nije namerno. E, do te mere i to je tako otklonilo i sad da samo, pošto ne možemo se odvojimo od naše situacije, pre neki dan je pogođen jedan antenski toranj. Nije pao, samo je pogođen. Kod nas je srušeno 15 televizijskih tornjeva i pogođen je studio RTS-a i ubijeno je 16 ljudi. Amerika je za ovaj oštećeni toranj rekla da je to ratni zločin. A ovo što se desilo ovde, znamo da nije proglasio, da to nije ništa. Pa je moj drug jedino odgovarao, Dragan, zato što je, eto, zato što nije premestio RTS na drugu lokaciju, kao da su oni gađali zgradu, a ne RTS koji proizvodi program. Tako da, eto, toliko o tome, još samo ovo da kažem za sud pravde, vezano za naše suđenje, za naše sudovanje pred tim sudom. Kad smo mi tražili, kao sad Ukrajina, da se donese privremena mera o zabrani bombardovanja i da se sudi NATO, oni su rekli, ne, vi ste suspendovani iz Ujedinjenih nacija, pa zato sad niste članica, pa ne može, sud nije za vaš nadležan. Prošao je rat jedno 6 meseci, onda je nas tužila Bosna i Hercegovina. Mi smo odgovorili, pa dobro, mi nismo bili članovi, pa vi ste rekli, sud nije nadležan. Sud je rekao, ne, nadležan je. Znači, pravilo je da pravila ne postoje. Znači, pravilo je da nema pravila, sve o jedan veliki rat, koji ponekad ima neke pauze, ali velika imperija, kad se osjeti svemoćna, ona misli da sve može. Nažalost, razvijaju se i druge imperije i svet nije onakav kakav je bio i neće baš biti da sve može. Evo, Putin se postavlja uvek na jednu stranu, da li je moralo da dođe do sukoba ili ne. On je u jednom trenutku, do eskalacije ovih sukoba, rekao da je odlagao ovu akciju koliko god je mogao. Je li ovo zaista bio poslednji trenutak? Pa ne, on je tu operaciju odlagao mnogo više nego što je mogao. Znači, on je tu napravio neku vrstu nemoguće misije, pravi podvig. I mnogi ljudi iz Donbasa su njega
napadali, kritikovali i to sve žešće i žešće, 2014. pa 15. pa 16. pa 7. i govorili dokle ćemo da umiremo. Znači, naprave se minski sporazumi, a onda kijevska hunta odbije da razgovara sa ljudima sa kojima je navodno napravljen sporazum. Odbije da razgovara sa njima. Znači, to je jedna vrsta bezobrazluka i taj dvostruki standard o kome svi mi ovde govorimo, glavna tema je dvostruki standard. Postoji 7 miliona idealnih slušalaca i svedoka te priče, to smo mi. Mi danas u ovome što se događa tamo i u tome što slušamo, u tome što se komentariše, u reakcijama ljudi koji počinju da mrze ruske tenisere, ruske operske pevačice, ruske vlasnike mačaka, u Vašingtonu je zapaljen ruski restoran, izbacuju se, votka se, postoji ideja i uveliko se voli da bude zabranjena i votka, da bude zabranjeno sve što ima bilo kakve veze. Čajkovski je, mi govorili šta god hoćemo, Čajkovski kao Rus iz Ukrajine je zabranjen u Zagrebu za izvedbe. Dirigent je izbačen iz Nemačke na jedan od najboljih dirigenata sveta zbog neke pretpostavke. Znači, ta vrsta iživljavanja, to je ono što podsjeća na nas. To nije napad, to nije... Mnoge zemlje stradaju. To je ideja poslušnog stada i svako ko ne mrzi, na primjer, Rusija iz toga iskače. Ali poslušno stado vi prezirete, a ovde je mržnja u igri. Znači, prezir koji postoji prema Rusima od uvek na zapadu je sad opet, kao povremeno, 812. ili 41. je prerasta u mržnju. Otvorenu, neskrivenu mržnju. To što je Facebook dozvolio, koji inače mene zabranio ni zbog čega, bez upozorenja i ukinuo mi profil, ta isti Facebook dozvoljava ono što oni zovu hejtovanje. Oni dozvoljavaju jezik mržnje, koji je osnovno pravilo. To je ono što niko nije dovodio u pitanje. Sad je dozvoljeno, prvi put je dozvoljeno, kada je reč o Rusima, kada je reč o Vladimiru Putinu, kada je reč o intervenciji u Ukrajini, odjednom se obrće priča i šta oni time rade? Prave medveđu uslugu, ne samo ukrajinskom narodu, nego medveđu uslugu ideji mira. Kako mir da se... Znate, neko razgoreva lomaču, baca cepanice i počinje da od te lomače pravi večnu vatru. I ta večna vatra treba da se ugasi. Pa kako da se ugasi kad je oni stalno podjavljeni? Znači, svaki novac obećan ukrajinskoj vlasti za ubijanje Rusa, što Rusa ukrajinskih, što Rusa koji sad pokušavaju da brane ukrajinske Ruse. Sve rakete, avioni poslati da ubijaju Ruse sa ukrajinskom državljanstvom i one koji su im samo rođaci, a pokušavaju da ih odbrane. To je sve ratni zločin. Znači, protiv Rusije, protiv ruskog naroda se vrši ratni zločin. I sad, mi to gledamo. I sećamo se, i oni koji su zaboravili, sad imaju priliku da se sećaju svega onog što smo mi doživjeli. Znači, nema ničeg novog. Sve fraze, napadi, Tuzlanska kapija, Vasa Miskin, Markale Račak, sve se ponavlja i mi to vidimo. I sada možemo da kažemo i svojoj deci, i svojim prijateljima, i onima koji pokušavaju da razumeju situaciju u Ukrajini, u svetu, da im kažemo, pogledajte šta smo mi pretrpeli, a nemamo nuklearno oružje, nemamo avione, sem radarskog sistema, i ne samo što to mi možemo da pitamo, nego naši mrtvi, naši neumrli mrtvi koji su stradali i kao civilne žrtve, naši herojski piloti koji dan danas nisu sahranjeni u Oleji Velikana, gde će na kraju svaki učesnik nekog pevačkog takmičenja biti sahranjen, ni jedan pilot naš stradao u ratu protiv NATO agresora koji je, znajući da će umreti, krenu da pokaže da nismo bez obraza i bez časti. Nijedan od njih nije sahranjen nigde drugde, sem u tim seoskim sredinama i tamo gde je rođen. Znači, neke stvari treba da se poprave i da se isprave i ovo je prilika za to. Posebno zato što naša država vodi politiku neutralnosti štiteći živote, krv, smisao i dušu našeg naroda, ne puštajući nas, da ponovo stradamo i da uđemo u građanski rat između sebe, koji je ovako malo fali do toga. I zato je jako važno da istovremeno podržavajući Ruse ne pravimo histerične situacije na ulici i da, zato što nam je dosadno ili zato što time tobože pokazujemo da smo na strani Rusa. Mi smo pokazali da smo na strani Rusa. Oni zato nose srpske zastave. Ne zato što je neko juče rekao živela Rusija ili podsjetio na neki važan događaj srpsko-ruskih odnosa, nego zato što smo mi to pokazali. Mi ne moramo da pričamo, da brbljamo, da mašemo zastavama. Mi smo to pokazali i to je jedan čvrsti depozit za buduće ne samo srpsko
srpsko-ruske odnose, nego i za buduće odnose Srbije sa slobodnim svetom koji se polako formira. Jer nikad ne smemo da zaboravimo onu mapu sveta koji govori koje zemlje nisu uvele sankcije Rusiji. To je ogromna količina zemlje, i teritorijalno, i po broju stanovnika, a naročito po časti. One zemlje koje nisu bili saveznik nacista, koje nisu pravile konclogore, te zemlje koje to nisu radile, oni ne žele da uvedu sankcije Rusiji. Zemlje koje su pravile konclogore, one uvode sankcije Rusiji, pokušavajući da od Rusa naprave nacistu Nemca. Kao što su pokušali da od Srba naprave Ustašu. Znači, cela tajna je u tome da se traži novi krivac za genocid, a to su Srbin i Rus, to je varijanta koja se stalno... Evo, imamo manje od minuta do kraja, još samo da kažemo završnu reč. Da li će u tom smislu pravda biti zadovoljena, iako smo do sada, nažalost, videli da kroz istoriju... Moram da kažem ovako, sa žaljenjem, da pravda nije tema. Tema je odnos velikih sila i ambicija NATO-a da dalje potiskuje Rusiju. Srpski rečeno, ko je stigao u Kijev, taj je pošao u Moskvu. Koliko god to izgledalo neverovatno, doskora nije bilo verovatno da će stići u Kijev. I kontrareakcija Putina je ovo što se sada događa. Jedino nam ostaje da se molimo da što manje ljudi strada i da se rat što pre završi. Ovog puta mi nismo globalna sila, gospodin Pokan je napravio tu paralelu u tom smislu, da li će onda na taj način nešto promeniti u istorijskom smislu? Da li će Rusija u tom... Pa vidi se da se istorija kreće u pravcu u kojem se kreće i ne može tome više niko da stane na put. Dakle, činjenica je da Amerika više nije vođa slobodnog sveta. Novi svet se stvara na drugoj strani, mimo nje. I suprotno njenim nastojanjima. I mi živimo u danima velikog posta, približavamo se Vaskrsu i samim tim to nas podsjeća na to da su neke pobede često prividni porazi krunisani Vaskrsenjem na kraju priče. Evo, tako da završimo. Hvala vam mnogo na gostovanju. Hvala vam, poštovani gledalci. Ostanite uz naš program.